Vi ste na kanalu Bakine kuhinje, dobro došli. Danas idemo sa jednim slanim pecivom. Biće to lepe, fine ružice, mekane, sa sirom i sa kobasicama. Malo je poraslo, vidjet ćemo sad da će da se to lepi. Za ovaj recept bit će vam potrebno 200 ml, slušajte dobro, a naći ćete recept i na blogu i na sajtu. Znači, bit će vam potrebno 200 ml mlijeka, 15 g kvasca, malo ulja, a soli, jedna kašičica šećera i potrebno je oko 400 do 500 g brašna. E, za fil vam je potrebno i do 50 g kobasica, možete ovako i ove čajne, su dobro. Sir, ništa više. Mislim, za primaz malo dijamanta ćemo koristiti, njihove proizvode.
Evo naše pecivo je stiglo, Irena nam se zagrela. Premazali smo sa žumancetom, malo posuli krupno solju, kimom i eto, malo crnim susamom. I sad ide u Irenu. Na 200 stepeni jedno 25 minuta. 20 do 20. Evo naše ružice su se ispekle. Bilo im potrebno 25 minuta na 200 stepeni. Neka se malo prohlade pa ćemo da ih probamo.